Svi smo zbunjeni oko ovih događaja i borimo se sa tim kako uopšte da shvatimo sve ono što se desilo poslednjih dana. I koliko god da je teško razumeti, jedno je sigurno. Stvari nisu crno-bele, a pitanje je koliko deca mogu da razumeju složenost ovakvih događaja. I da li zato na društvenim mrežama imamo tinejdžere koji podržavaju napadača i one koji bi da mu se osvete? I koji je pravi način da se sa decom razgovara o ovako jako osetljivim temama? E, i o ovako jako osetljivoj temi razgovaram i ja sa Željkom Buturović, psihologom, i Goranom Vilotijevićem, pedagogom i bivšim direktorom škole. Oni su moji gosti. Hvala vam što ste došli da govorite za naš program. Vi ste psiholog i vaša deca, ako sam dobro razumeo, idu u školu Ribnika. I kolika su vam deca? Treći razred i šesti razred. Koje su to godine? 12 i... Da, 11 i po i 9. 9. I šta ste vi njima rekli? Ili šta su vas oni pitali? Ma, to nije bilo tako akademski za nas. Jer to je bila jedna situacija koja se odvijala i sa puno nekih protivrečnih informacija. Ujutro me zvala čerka telefonom i rekla da je neko pucao u nastavnicu istorije. Znači, odmah se tu u glavi formirala slika, pošto je to poznati kao najzahtevniji nastavnik, da je neko ubio ili pokušao napao nastavnika jer je dobio neku ocenu, i zaista se provlačila ta priča o nekom kecu iz istorije skoro celog tog dana, ta u stvari dezinformacija. I onda je to, oni su stigli kući, znači imala sam tu zaista srećna okolnost da je moje dete uzelo taj telefon i ja sam od nje saznala, a drugi roditelji su saznali da se nešto dešava, ne znam ni šta je s njihom decom. Deca su ostavila telefona u tim učionicama iz kojih su bežala. Tako da roditelji zovu, a oni su živi, ali ne mogu da im odgovore. Znači, to je strašna agonija kroz koju su prošli ti roditelji. Kažem, ja sam bila, imala sam zaista puno sreće i u tom pogledu da nisam stigla da se tako uplašim kao ljudi koji nisu znali šta se dešava. I znači, mnogo je bilo dezinformacija. Nastavnici u školi nisu znali. Nastavnica je, jedan nastavnik i njen sin, dete je povređeno. Ona to nije znala, nisu shvatili šta se dešava. Tek negde, mi smo preko medija saznali da je ubijeno, mislim, ja konkretno. Znači, majka iz škola me zove i kaže da nije, da su to dezinformacije, da nije osmoro dece ubijeno. To smo saznali preko medija kad je mu potvrdio. Je dobro, ali kad je vas nazvalo vaše dete i kad je rekla, devojčica je, je li tako? Jes. Kad vam je rekla, a ubijena je nastavnica istorije, šta ste joj vi rekli? Pa ne, rekla sam da ide brzo da se skloni negde, da, znači, nije bilo vremena sada za to psihološko, da kažem, neki rad na njoj. To je strašna neka panika, gledate samo da se spasite. Sad, naravno, kako sada to vreme, kako se procesira taj događaj, kako se ta svest kod tih izloženih, sada tu se postavljaju razne neka pitanja, svakakva, od dece, mislim, da li metak uspori ako ide, znači cijela ta priča oko pucnjave, oko te bezbednosti, strašno prisutna. Ja, na primjer, ne bih to očekivala, ali zaista su došla pitanja mnoga u tom smeru, onda taj strah da će da se to ponovi, šta sada sprečava nekog sledećeg da to uradi. Znači, eto tako. Dete vam je uplašeno. Jeste, da. I vraća se u sredu u školu? Da. Pričali ste do sad s njom, pričat ćete i do te srede. Da. A šta ćete joj reći u sredu, kad bude krenula? Pa, znači, pravo da vam kažem, razmišljam da ja čučim tu ispred tog ulaza, pošto je to po skraćenom. Ali čekajte, vi ste psiholog. Ja sam, znam, ali sam i majka. Znam, pa to hoću da vas pitam. Znam da je teško razdvojiti to dvoje sad. Da, da, da. Ali, znate što vas to pitam? Vi ste stručnja. Jeste. Šta će onaj kome je to toliko strano? Šta on da kaže? Na šta on da odgovori? Šta on da mu posavetuje kad krene?
Znači, ja u tim trenucima gde mogu više da razmišljam i tako dalje, mislim da je dobro da se deca vraćaju u školu, mislim da su to dobro u školi organizovali i ne idu ponedeljak i utorak, onda idu po skraćenoj nastavi. Mislim da je važno da se deca vraćaju u tu rutinu. Nije dobro da sede kod kuće, da im se glava puni tim mislima, tim flashbackovima, tim ruminacijama, tim pitanjima koja nemaju odgovore, koja su nerešiva i tako dalje. Mislim da je važno oni koji mogu da se uhodaju što pre, da se ta i ta škola, ta neka zajednica, da se očuva, da demonstrira neku svoju otpornost, da pokaže da može da se izbori sa time, da ne može jedna trula jabuka da nas potpuno rasturi, znači da se na neki način tu vrati. Znači, mislim da posvećuje, mislim da je bezbedno, ali kažem vam ipak negde kao da ipak ja budem tu za svaki slučaj. Znači, roditelji sada pominju i da organizujemo neku veću bezbednost u školi i sigurno najavljuju se i da će biti mera dodatnih i tako. Šta biste vi uradili? Vi ste pedagog, ali ste bili direktor škole i bili ste veoma omiljeni. Ajde sad zamislite da ste direktor ove škole. Šta bih uradio? Šta biste uradili? Recimo, ovde je interesantno što je gospođa rekla. Ona rekla je, jesam psiholog, ali sam i majka. Gde, kada su emocije upletene u naše odluke, racio prestaje da radi. Emocije malo prevlađuju, malo usporavaju racio. Gde je ovde problem, roditelji su uznemireni. Trebalo bi pričati više sa roditeljima. Jer recimo školu u kojoj sam bio direktor, deca taj događaj shvataju na drugi način u odnosu na nas odrasle. Roditelji svoju uznemirenost prenose na decu. Gde su deca u jednom odeljenju tražili od nastavnice da zaključa vrata da im neko ne uđe u učionicu. Prvaci postavljali su pitanja i onda, ne znam, kažu i učiteljica je pogođena i kaže, ali mi ćemo vas, učiteljice, čuvati. Znači, deca shvataju to na neki drugi način. Deca shvataju emocijama. I sad emocije koje roditelji prenose na decu mogu dosta da ih uznemire. Trebalo bi raditi i sa jednima i sa drugima. Brzog rešenja nema. Brzo rešenje je nešto da pomognemo deci da se osjećaju bezbedno. Recimo ovo s ovim policijom po školama može da pomogne deci da se osjećaju malo bezbednije. Ali je potrebno raditi malo više sa timovima iskusnih ljudi koji bi predlagali mere. Brze mere su obično i loše mere. Znači, mere moraju da se promisle, da se osmisle i onda da se dejstvuje. Sad kad mi kažete, mislite na ovo što je već predloženo, da je to ishitreno ili... U velikoj meri da. U velikoj meri mislim da je ishitreno. Pa mislim da ima tu dobrih sadova sa tim oružjem. Mislim da delo da je to, da kažem, dobar plan da će smanjiti neki, sad koliko to brzo može da se realizuje i tako dalje. Potpuno ovo podržavam, čak mislim da i dalje i niže treba spustiti tu granicu, da se toga nekog... mora neku vrstu, neku ozbiljnu kaznu. Kad kažete granicu, mislite na ovo 14 na 12 godina? Da, da, još bih ja to isto ispustila. Znači... A šta, kad kažete to, šta vi, evo vi ste psiholog, je li sad govorite kao psiholog ili kao majka? Kao majka. Pa znači, ja zapravo mislim da emocije su tu s razlogom. I to neko samo akademsko razmišljenje, to po meni nije optimalno. Uglavnom za to da se ne pomera ta granica. Ja nisam, znači, ne slažem se sa time. Mnogo sam ja i dosta i ne slažem se sa dosta tih stavova koje su konkretno psiholozi neki iskazali. Čak sam se i objavila jedan tekst na tu temu da mislim da... Sad sam hteo da vas pitam za taj tekst i hoću to da sad pričam sa vama. Prvi dan, zapravo drugi dan nama je bila Slavica Đukić-Dejanović, psihijatar ovde, i kad osvrnuli smo se na to što je Kosta prilikom hapšenja rekao, ja sam psihopata. Ona je rekla, do 18. godine ne možete da budete ništa. I on je, pa su posle drugi bili rekli, on je čuo negde taj izraz, on ne zna šta znači.
nije ovde pitanje da li se ja slažem ili ne slažem, ali i ja imam emocije. Ja sam to rekao, pa ne može neko da zna šta je psihopata, a da to nije i da sve ovo priprema kako je pripremao. Nešto jeste, ali sad opet da ne znamo šta. Ali ajde da mi, ja nisam struka, neću ja da o tome komentarišem, ali vi ste rekli da je Kosta imao klasičnu sociopatiju. Znači, to je termin jedan koji, mislim, ja sam to rekla u nekom neformalnom smislu, to nije zvanična dijagnoza. Znači, rekli ste na osnovu onoga što ste do sada imali kao informacije. Tako je, da vam kažem. Znači, te kategorije psihijatrijske, one se često revidiraju. To je posebno slučaj sa nekim kategorijama koje su vezane za to neko problematično ponašanje kome nije, iza koga ne stoji ni, na primjer, neka šizofrenija ili neki jasni problemi. Znači, vi imate, evo, ajde da, drugi primjer, poremeći seksualno ponašanje. Znači, nekad je homoseksualnost bila... bolest. Tako, psihijatrijski. I to nije čak bilo ni tako davno. Čak u mojoj generaciji su neki razmišljali da se tako deklarišu da bi izbjegli vojsku. Znači, to je bio kao psihijatrijski. Sada, naravno, nema o tome gore. Imate velike kontroverze u Americi oko ove disforije, osjećaj da pripadate drugom polu i tako dalje. Slična je situacija o kojoj se ne obraća dovoljno pažnje. Znači, ti poremeći takozvanog ponašanja, odnosno ta asocijalne ličnosti, odnosno ta sociopatija. Šta je to? Kako izgleda sociopatija? Šta ga karakteriše? Pa to je ta potpuno odsustvo te neke empatije za drugi i to antisocijalno ponašanje. Tipa ubistva, kriminal, laganje, piromanija i znači ta vrsta ponašanja gde se vi sada nije to ipak atomska fizika, ta psihijatrija. Znači tu ulazi i naš neki sud šta je društveno prihvaćeno. Ne samo ajde šizofrenija, pričinju mi se, čuje glasove i tako. Ali ovde naš sud, da li je ta osoba bolesna ili ona zla. Mislim, pojednostavljujem, ali u suštini tu postoji jedan upliv tog vrednosnog nekog suda. I sada mi možemo sada akademski pričati da on ne zadovoljava, pošto je u toj nekoj knjizi koja je objavljena i koja se revidira ti klasifikacije tih poremećaja, pošto tu piše da ne može to da se dijagnostifikuje do određenog, onda mora da bude tako. Nije bitno kojim imenom ćemo to da nazovemo. Mi imamo pokret za dečja prava i tako dalje. Deca se sve više tretiraju kao odrasli u smislu prava, a onda kada izvrši zločin i pobije ovolike ljude, onda on je mala bebica i ne smemo sada previše strogo da mu sudimo. Znači, to je prosto neka tendencija. Da, ali hoću sad samo, pošto smo ovde svi koji su prolazili, svako je koristio formulaciju kako je on vidio na svoj način. Ali uglavnom je bila dominantna psihopata. Objasnite mi sad, ajde da prođemo, da se baziramo na ovaj slučaj. Možemo i na slučaj Mladenovca. Da prođemo. Razliku između psihopata i sociopate. I svi su rekli, ovo dete je bilo veoma inteligentno, dobar đak, izvrstan u svim vannastavnim aktivnostima. Jednom rečju, genijalac. Zvali su ga Štreber. I dalje nam nije jasno zašto od nekoga koji je dobar zovu Štrebera, ne odlikaš ili genije, ali eto, tako smo društvo. Je li to odlika u sve ovo što ćete mi kasnije nabrojati, sociopate ili psihopate? Znači, psihopatija je prvo jedan stariji termin koji se manje koristi i sad je to postalo, znači to više nije nikakva dijagnoza zvanična, ona je ostala, znači to potpuno odsustvo empatije za druge. Ima u psihologiji jedan termin, to je psihologija ličnosti, ne ova klinička. Zove se tamna trijada. Znači, to su osobine te odsustva empatije, narcizma, koji ovde deluje na osnovu tih indikatora da je prisutan, i makijavelizma. To je manipulacija drugima, laganje, prevare. Znači, to je ta neka konstelacija jedne potpune skoncentrisanosti na sebe, nepoštovanja, nemate nikakvog, apsolutno nikakvog obzira prema drugim. Znači, ovoga su ga hapsili što je bio miran, on je pozvao policiju. I znao broj. A ko zove policiju u praksi? Kakva struktura ličnosti pobije, masovno ubije 8 drugara i čuvara
I kad sav taj krvavi pir završi, pozove smiren policiju. Je li to psihopata ili sociopata? Nebitno. Nebitno. Znači, nije to uopšte toliko, ja mislim, bitno da se tu zalepi ta etiketa neka. Da li je to... Jeste vi poznavali dečaka? Znači, videla sam ga na jednom takmičenju kad sam vodila svoje dete i odmah sam ga zapamtila. E, kako ste ga zapamtili? Šta ga je izdvajalo? Zato što je bio vrlo atraktivan za nekog ko se takmiče. Mislim, u moje vreme ti koji su se takmičili, da kažem, nisu... Drugačije su izgledali. Jeste. Dobro. Jeste, sad je to malo. A kad kažete atraktivan za nekoga ko se... Na kom takmičenju? Iz biologije to bilo. Iz biologije, dobro. Kako je izgledao, šta vam je to kad mi kažete? Evo sad, zaboravimo da se ovo desilo, da smo pričali pre 3. maja, vi i ja, i da se desilo to takmičenje. Vi mi kažete, bila sam gledala takmičenje biologije, vodila dete, ako ste vodili, i primetila sam jednog dečaka. I opišite mi ga sad. Pa ništa, prilazim i on, vidim to prvi put i tu nastavnicu, gradsko takmičenje, vidim tog dosta atraktivnog dečka. Primetim da tu postoje, eto kažem, šta mi je prošlo kroz glavu i posle toga su došli rezultati, vidjela sam da ono svoju prvu nagradu i to me tako dodatno iznenadilo jer je imalo tu neku, bez ikakve uvrede za takmičare, ali ima je tu jednu malo nekongruentno, znači da je on toliko kao i dobro... Superioran. Da, imao je, znači kao, iznenadila me ta malo ta kombinacija i to sam onda negde pohranila, negde. Eto. Da. Interesant. Jeste. Pričali smo i pričamo svih ovih dana i strašno je šta sad deca ove dobi pišu na mrežama i svašta smo vidjeli. I nove spiskove za odstrel, i nove najave meta, i glorifikovanje i zločinca i zločina. Šta je to? Šta vi kao pedagog kažete? Mi smo o tome baš pričali pred ovu emisiju, o tom, kako smo rekli, Velterov sindrom, ili tako, gde u jednom periodu će biti to, ajde, popularno među tom decom. Ta deca, oni traže, što kaže, nekada smo tražili prijatelje na ulici, sada tražimo pratioce. Gde objavljuju takve objave ne bili dobijali što više pratilaca, što više sebe afirmišu u toj grupi. A znam, ali čekajte, mi smo već u velikom problemu. Mi smo u problemu, ja se znam, i ranije. Svaka škola ima, u svakoj školi imate neko dete koje maltretira drugu decu od prvog razreda. Šta ćemo tu? Samo za ovo što ste rekli. Nekada smo imali prijatelje, sad imamo pratioce. Imaju digitalno detinjstvo. Ako neko objavljuje ovaj sadržaj gde podržava Kostu, videli ste onu osobu koja sa osmehom, s nekim uživanjem, devojčica još, koja govori ti ćeš za 20 godina izaći, ali oni neće nikad 2 metra ispod zemlje. Mi smo u velikom problemu. Ako je svest te dece da će na ovakav način da pridobiju pratioce. Dakle, oni se međusobno najbolje poznaju. I ako oni znaju šta će da dopre do onih drugih, do onih 30.000 ili 40, koliko je već lajkovalo taj profil koji se zove Kosta Kralj ili ne znam kako se ni zove. Problem su i ti koji su lajkovali. Pa, to vam kažem. To je armija. Da. To je armija. Mi smo u velikom problemu ako mi imamo toliki broj dece kojim se... Ovakva deca obraćaju. Škola i ta deca, škola nije odvojena od društva. Veliki uticaj društva. I ta deca, oni rastaju u tom digitalnom okruženju gde su stvari se gledaju sasvim drugačije nego u realnom svetu. Oni imaju digitalno detinjstvo. Oni imaju stvari koje oni gledaju, koje oni vide. To su stvari koje ostaju tu u glavi. Gde imamo, ne znam... reči koje čujemo, primere iz društva, primere iz okruženja, to što roditelji govore, krizu porodice. Znači, na svakom koraku društva mi imamo krizu. Ne samo kod nas, nego u celom svetu. To je globalni problem. Globalni problem je to što se raspada porodica svuda. Što nema uticaja roditelja. Kako roditelj dođe sa posla, ponižen sa posla, kako će onda... Znam, to ste u pravu, ali evo, mi smo ovde pričali i videli smo negde i prisutne...
Da, ali gde vam je sad ministarstvo za porodicu, za brigu porodicu, nema ih nigde. Njih vaspitava internet i TikTok. Ja sa mojim studentima pričam, oni se informišu sa TikToka, sa Instagrama, gde imate, tu svašta možete da vidite. Mislim, a to su stvari što deca upijaju. Jeste li za zabranu TikTok? Da li sam? Za zabranu TikTok? Pa ne možemo, ja sam generalno protiv zabrana. Mislim, da treba da razgovaramo sa decom. Gde imate ovo, sada pričali smo, ne znam kako ovaj mali napravio spisak na osnovu igrice. Da i druga deca igraju igrice, pa neće tako nešto uraditi. Zato što se s njima razgovaralo. Treba budemo roditelji. Da, ali hoću sad da mi se opet da vas vratim na ovo. Ajde. Iz kog, hoću kao pedagog da mi kažete, iz kog poriva deca rade ovo? Iz kog poriva neki tinejdžer organizuje grupu za podršku Kosta više nema keca nego osmicu, aludirajući na osam žrtava? Da. To je više pitanje za psihologa. A ne, hoću vi da pedagoga. Kažete, hoću da mi reće mi želja. Deca, znači tinejdžeri, njihov mozak funkcioniše drugačije. Oni imaju roller coaster u glavi. Ono, jedan dan se osjećaju divno, drugi dan se osjećaju očajno. Oni, do tinejdžerskih godina, oni istražuju svet oko sebe. U vreme, u tinejdžerskom uzrastu, oni traže sebe. Ko su oni? Gde oni sebe i vrednost sebe vide u očima drugih. I zato je njima grupa mnogo važnija od roditelja. I onda u okviru te grupe... Znam, ali pričamo i malo pre smo pričali o empatiji, o svesti njihovoj. Ubijeno vam je osam drugara, neko napravi grupu, nema keca, Kosta ima osmicu, misleći na osam ubijeni. To je... Šta imate tu da istražujete? To je za mene bolesno, mislim. Ja nemam tu šta da kažem o tome. To je veoma loše, to je ružno. Pustite sad ovo što je Željka rekla, ako ćemo mi pedagoški sad da pričamo. Da. To je užasno i tu treba, znači to je alarm da mi moramo nešto kao društvo da preduzmemo. Jeste mogli da prepoznate problematičnu decu u vašoj školi? Da, bilo je neki koji su imali izuzetno problematično ponašanje. Evo, u ovoj školi niko nije prepoznao, osim što je rekla Željka da ga je uočila na takmičenju, je bio atraktiv. Tu moraju, pazite, pedagozi i psiholozi po školama, oni rade sa 1000 đaka. Znači oni ne mogu znati svu tu decu. Mislim, ja sam sticajem okolnosti. Ajde, kažemo, i postoji ljudi koji imaju neki senzibilitet, koji mogu da prepoznaju tuđe emocije, ali nemaju svi tu sposobnost. Gde, ne znam, sada primjer vrtić u kom sam radio, gde dete stoji, ja kažem svojim detetom, nešto nije u redu. Njihovi pedagog, psiholog, vaspitač kažu, ne, sve je okej. Ispostavila sam ja u pravu. Gde ima, recimo, taj klinac u školi kog sam prepoznao, to je jedino dete s kojim ja nisam znao, nisam umeo da pronađem rešenje. Hoću sad oboje da vas pitam. Imate decu koje kažu Kosta kralj, koje kažu ti ćeš izaći, oni dva metra ispod zemlje neće, Kosta nema keca, ima osmicu. Imate tu decu. Imate drugu koji su rekli uz poruku jedne vulgarne reči, čekamo te. Kako ovo sada formulišem? Koga treba više da se plašimo? Šta će uraditi? Pa znači, ja mislim da tu sada... Čija je emocija i čije su najave u ovom trenutku opasnije? Što se tiče emocije i najave, mislim da je ova prva grupa opasna. Međutim... Ova što podržava Kostu? Da. Međutim, tu sada treba malo i da spustimo loptu. Mi sada ulazimo, ušli smo u neku kolektivnu histeriju i onda ogromne pažnje na ovome. I sad treba malo napraviti određenu trijažu između tih nekih raznih egzibicionista koji to rade zbog pažnje i tih nekih, jer ima u svakoj generaciji, ima u populaciji ima određeni procenat, to je mali procenat, ali tih ljudi sa tim sklonostima, da kažemo, antisocijalnim i tako dalje. Znači, društvo ne može da funkcioniše ako njih ne drži pod nekom vrstom kontrola, ako ih nisu često i odstranjeni, to su po zatvorima, često se bave kriminalom i tako. Znači, treba sada malo, sad je krenulo malo i, da kažem, i po medijima, da se sve povezuje sa ovim. Znači, da malo spustimo to, da ne ulazimo u neki fatalizam. Ajde kad kažete to povezuje,
Je li ovaj slučaj Mladenovca povezan sa ovim? Zapravo, je li ovaj slučaj iz Ribnikara pokrenuo Mladenovac? Ne znam. Znači, ovaj, nemam pravo da vam kažem ni... Možda kao ideja, onako da je pokrenuo. Da se toliko... Pa u tom smislu. Znači, ovo što mi se... Ni podobi, ni po čemu nisu slični počinioci. Naravno, ali primjer. Znači, i taj počinilac drugi, on ima tu istoriju antisocijalnog ponašanja koja je tipična. Za razliku od ovog Kosta. On nema, nije mogao niko da ga prepozna. Zato što čak i da su ljudi išli po toj knjizi tog poremećaj ponašanja, on to nije imao. A šta se kod, kako se zove, Uroša? Pa imao, on je imao tih problema sa kriminalom, on je imao neki hapšenje, vozio je brzo automobil, znači bilo je tih nekih ekscesa, bio je primećen u nekim elementima. Ubio životinje, to se je po mestu. Da, znači to je tipično za te, u toj kategoriji, to mučenje životinja, piromanija, znači to su neki znaci. I on je imao iza sebe taj neki kao trag. Ovaj nije imao ništa. I to je, zaista ne treba ovde kriviti nikoga. Niko nije mogao ovo da zna. Sada unazad možemo da vrtimo to klupko, pa sad su svi generali posle bitke. Da imate u Americi, ja se izvinjam, u Americi su radili istraživanja sa ovim klincima koji su pravili takve stvari po školama. Gde 69% njih je imalo traume zlostavljanja, maltretiranja, seksualnog zlostavljanja u prošlosti. Ali opet imate i ovo što gospođa kaže, imate tih 30% koje ne možete prepoznati. E sad tu imamo i ovo što ste rekli, ovo juče primjerom, ovo je video od njega i može to ta kapisla koja ga je pokrenula da uredi ovaj zločin. Ono, aj sad ću i ja. I to će jedan period da ide i onda će to da stane. Da bi u nekom periodu kasnije... A šta znači da ide? I svi kažu taj domino efekat, prvo je bilo mjesec dana, sad 15. Šta to znači za narednih 12 dana? Možemo očekujemo još... Licitiramo, ali ne znači će se desiti, ali će nekome možda pasti na pamet. Ali vi ste već imali naredni dan u Ruđeru devojčicu koja je ušla, napala nastavnicu i ubola drugara. Da, moj bivši đak. Da. Mislim, taj što je stradao. I ja ga znam. Ali, i kako je... već smo imali, i ona je rekla, kad je privedena, da je žao što nije uspela da učini ono što je naumila, ali ona je rekla da joj treba i pomoć. Da se leči. I u Bihaću je onaj dečak isto najavio da će da izvrši masakr u školi. Ako znate, ako ste pratili štampu. Da ima tu jedan period, da ima tu i malo tog egzibicionizma, gde će ono nakon nekog perioda neko opet da bi skrenuo pažnju na sebe, a ima i ovoga poziva na pomoć. Svega ima osim svesti. Da.